Našli smo Gajićevog brata od strica, Medveda Mišu. U sljedećoj sezoni ćemo povesti naših prijatelja sa nama. Gajića, ne Medveda Mišu. Medved Miša je statičan. On je nešto drugo. Ćao ljudi, dobrodošli u novu epizodu serijala Nek miriše Srbija, to jest u drugu sezonu i posljednju epizodu druge sezone. Evo smo u našem glavnom gradu, Beogradu. Podelit ćemo ovog puta Jop Om parfem srećnim, to jest slučajnim prolaznicima. Tu su moji drugari Miloš i Nemanja. Imate nešto da kažete za ovu najavu i posljednju epizodu druge sezone. Ja im da kažem samo da krenemo u akciju što pre jer je hladno. Ali je hladno, a? Hladno je, brate. Ti, brate moj? A imam samo da kažem da Nemanja treba da popije posle jedno pivo. Jedno? To je tradicija, to ne narušavamo, čovječe. Jedno od jednom. Hvala što misliš, Miloše, hvala što misliš, brate. Moj brat misli. Da, i postoji. I postoji. Ljudi, to je to, možemo da krenemo. Ajmo. Beograd je glavni i najnaseljeniji grad Republike Srbije i privredno, kulturno i obrazovno središte zemlje. Grad leži na ušću Save i Dunava, gde se Panonska nizija spaja sa Balkanskim poluostrvom. Prvi zapisi o slovenskom imenu Beograd datiraju iz 878. godine, za vreme vladavine prvog bugarskog carstva, upućujući na utisak tvrđave sačinjena od belog kamena, posmatrane sa strane reke i Panonske ravnice. Kalemegdan je najveći beogradski park. Istovremeno je najznačajniji kulturno-istorijski kompleks u kome dominira Beogradska tvrđava iznad ušća Save u Dunav. Naziv Kalemegdan odnosi se samo na prostrani plato oko tvrđave koji je 80. godina 19. veka pretvoren u park. Plato je, dok je tvrđava bila glavno vojno uporište Beograda, služio da se neprijatelj osmotri i sačeka za borbu. Njegovo ime potiče od turskih reči Kale, tvrđava, i Mejdan, borište. Turci su Kalemegdan nazivali i Fićir Bajir, što znači breg za razmišljanje. Vi uživajte u kadrovima Beograda i pogledajte do kraja kako je proteklo darivanje parfema žiteljima ovog prelepog grada. A nama ostavite like i subscribe. Žive! Veze, uhvatit ćeš me nekad, negde. Prvu žrtvu, a? Brate, pogledaj koji izbor imate, brate. Evo, Znaš šta, negde je logično da naš brat otvori veliko umeće završi sezonu otvaranjem ove epizode. Da bome. S kim da ga gađaš, a? Loptom samo, brate. Lopticom. Pazi. O, Messi, Mbappe, Ronaldo, Nemanja Prorok. Ajde, Nemanja, koga da nas popada? Ne znam, malo gledam, brate. Sad ćemo da vidimo. Što ovdje je sad još i fora, možemo da naletimo na nekog stranca, brate. Evo ova dva lika, brate, što idu, vidiš, dva lika s kapama, brate. Ajmo, sad ćemo da probamo. Ajmo, idemo. Ćao ljudi, hoće neko svoj besplatan parfem? A? Gađaš u koš 3 put, brate, ako pogodiš jednom tvoj parfem, brate. Može, a? Odlično, brate. Što da ne probaš, brate, proba ne košta Nemanja. Ćao, Lazar, mi smo s YouTube kanala Srpski Orgazam. Mi smo iz Hrvatske, iz Splita. Sjajno, Eto, brate, evo, okej. Srca, brate, kad se sramotim to... Vidi ovako, pravilo je prosto. Znači, odavde ćeš, tu, kako god želiš da baciš. Ovako, kako god. Ako iz 3 puta jednom pogodiš tvoj parfem, može? Čestitam, brate. Bravo, brate. Živio. Leđendo. Nosiš za Split. Pozdravi Split, pozdravi Hrvatsku. Isprati priču. Srpski Orgazam YouTube kanal. Može, lajkaj, šeraj, sve. To, brate. Pogledaj epizodu, izaći će zadnje nedelje u decembru. Da. Vidimo se, ekipa. Srećna nova godina i sve najbolje. Ćao. Eto, brate, vidiš. Eto, ali ovo je možda... Mi smo Ovdje mi je negde dalo ideju, pošto su ljudi iz Hrvatske, da negde napravimo i nek miriše ex-Jugoslavija. Da, može. Ili ti Jugoslavija, a? Može. Ja ću da nam sredim Skoplje da idemo, brate. Može. Okej. Ovo, krija. Ćao, brate. Će osvojiš parfem besplatno? Prosta pravila, znači gađaš na koš 3 puta, ako jednom pogodiš tvoj parfem. Može? Neka, ne mora. Nećeš, a? Neću. Dobro, brate, ćao. Hoćete vidjeti, čaci? Neko da osvoji besplatan parfem?
A? Gađaš 3 puta u koš ako pogodiš jednom tvoj parfem. Ceo. Može, a? Može, Ajde, čao, to je brate, ja to. sam Lazar, drago mi je. Odlično. Nemanja. Postavi, brate, ovde. Mi smo s YouTube kanala Srpski Orgazam, delimo parfeme po Srbiji, sad smo u Beogradu. Ja ću stanem ovde, jer sam Može. Italija ljudima. Okej, odavde može slobodno, to je to. Od te crte, brate. Da, kako god želiš, baci sve jedno je. Kako god želiš. Opa, O, dobro, prva, malo okej, si proba, onako Sale proba, Đurđević, okej. malo stil, brate. možeš i ovako, možeš kako hoćeš. Ajde, Pa imaš još ajde, dve ajde. šanse. Još dva To- to pokušaja. Odlično, sjajno, sjajno. Da, sad stani ovdje bliže slobodno i probaj da ga ubaciš lepo. Da... Ajde sad, brate. Ajde, sad lagano, brate. Nisi imao sreće, brate. Ništa, hvala što si učestvovao, brate. Sljedeći put. Uspjećeš. Hoćeš? Okej. Srpski orgazam, brate. Da, artgazam, ne orgazam. Argazam. Nemanja. Oh, hello, my friend. I am from Turkey. Turkey. Oh. Okay. We are Sjajno, from brate. YouTube channel Srpski orgazam. It's a giveaway. Okay. 3 shots. One shot. Yeah. I your perfume. Okay. Okej. Brate. Two more. Bravo. Bravo, Turkey. To je sjajno, Here brate. we go. Evo ga. Thank you. Brat iz Turske. Prijatelj, to je to. Brate. Brate, You're from Istanbul. okay. Yes, tourist. Oh, Yes. yeah. Tourist, okay. Thank you. Thank you. Bye. See you. Ćao. Ljudi, Hrvatska, Balkan, ex-ju u stvari. Turska, Balkan, brate. Ajde nađemo našeg Ajde nekog čovjeka. da miriše Balkan sutradan, brate, a? jednog našeg. Ajde neki naš da bude. Ajde ga prvo Ajde, neki. pitamo da li si iz Srbije, pa da učestvuješ. Da. I idemo kroz Knez Mihajlovu ulicu u Beogradu Sa Milošem Gajićem. sa Milošem Gajićem. Ovo je velika čast za mladog gospodina Gajića koji je uspeo da i ovog puta bude talija inostranim državljanima u našoj Ovog zemlji puta inostranim državama. koji Bravo. su osvojili 2 boce besplatnih parfema. Tako je, tako je. Imamo još jednu. Da, nismo ni na pola kneza, a evo može da podelimo čas sve, čoveče. Nemanja, sad ti nekog da uapsiš, brate. Evo, pitat ćemo ovog dečka. Dečko, da li želiš da osvojiš ovaj parfem besplatno? Besplatno. Brate, na oči ne vidim, ali ajde. Da oči ne vidiš, brate, vidi. Onda će pobjeda biti veća. Ali slatko je, brate, gađaš na koš 3 puta ako pogodiš jednom tvoj parfem. Okej, Izvini, da oči samo sačekaj malo. okej. Si iz Srbije, brate? Ja znam zašto pitamo, zato što malo pre smo podelili 2 boce parfema, ljudi nisu bili iz Srbije. Okej, Ti evo svi jedan ćemo naš, svetlo jedan probat, naš. To je to. To, Da, bravo. može tu, a? Može tu. Evo, sad ćemo ovako, malo se udalji iza. Evo da, od te rupice, brat, da, ovo, iz 3 puta, brat, izvoli. Dobro, blizu, okej. Ajmo, brate, ja navijam za tebe. Evo, čekaj. Podrška, brate, ne znam šta hoćeš Evo, da radim, ispravio ćeš da sam ga. dubim na glavi. Možeš i ovako, možeš kako hoćeš, brate. To bre, navijao sam za tebe, čovječe, nego ne smijem da... Bravo, brate, naš. Bravo, brate. Sve YouTube ono kanal kao zadnje Srpski. sekundi. YouTube kanal Srpski Orgazam, snimatelj, da, YouTube Izvoli, kanal brate. Srpski Orgazam, Hvala bavimo tebe. se recenzijama parfema, ali pokrenuli smo serijal Nek miriše Srbija se zove, da idemo po Srbiji, delimo parfeme. Bili smo svuda, sad smo evo u Beogradu, ti si naš poslednji, bili smo u Kragujevcu i Kruševcu, za 3. sezonu idemo u Kraljevo. Vreme za Kraljevo. Živ bio, brate, isprati Hvala što priču, si učestvovao. zadnja nedelja decembra je ova epizoda. Srpski Orgazam. Ćao, Eto, brate, jesi vidio? To je to. One shot, one dead. I to je to. brate. Šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Idemo pijemo pivo, šta? Pivo, brate. A ćemo napolje, brate, razbio ovu zimu. brate. Nećemo, Nećeš, a? brate, nećemo napolje, ne. Nećeš, a? Dobiješ čebe, brate. Ne. Ali kome da poklonimo sad ovaj koš? A mora da pogodi da bi ga... Kome da poklonimo brate, koš? možemo da ga damo nekome sput, ako ne, neka ostane... A? Evo, dođi, mali. Ej! Dođi, evo, poklonit ćemo i koš. Izvoli, Eto, brate brate. moj, pokloni koš. Lopta traži majstora, brate. I koš smo poklonili. Malo je teže, tako da ti Gajče, drži ovo. pokloni čoveku i loptu, bre. kad Evo i sam mu dao loptica. Živio, baci 5. Ćao. koš. Nije nam rekao kako se zove. Kako se zoveš? Sale. Sale. A, Sava. Sava, dobro, Lepo to je srpsko to. ime, živio. Bravo, Ćao. Ćao. Eto ljudi, i Eto, koš sve. smo poklonili. Sad ćemo Gajića da poklonimo nekome. Negde će da ga Idemo potrapimo. despotom. Neko je, brate. Dobre, Nemanja. Dobro, bre, brate, čoveče. slušaj, moramo da idemo u korak sa svetom, bre, čoveče.
Ne smemo to Ja taj da... korak, ja taj korak. Mi smo spremni da tebe žrtvujemo. Slušaj, upravo si. Ljudi, idemo sada da nastavimo našu tradiciju koju smo radili do sada, a to je da negde na otvorenom popijemo pivo. Nemoj na otvorenom živti, Nemoj, ja, brate, a? Krenemo unutra negde, molim te. Idemo. Profesionalac, vidi ga. Još jedna. Čovjek je profi. Bravo. Još jedno, flair. Dobro. Polu uspešno moram da priznam, brate. Dobro je. Ipak je u farmerkama, ipak je... Ne može, brate. Nije u adekvatnoj Godine već jedu ga on. Kilogrami. Čovjek je, brate, profesionalac, bio profesionalac, povreda, koleno pokidani ligamenti. Da bome, ima mnogo stvari. Ljudi, ajmo na kafu, ajmo na pivo. Ajde. Idete. Moram da priznam da, kako se zove, sam poprilično iznenađen što ovde u centru Knez Mihajlove ulice smo naišli na da kažemo, restoran koji nije toliko skup. Što je, mogu da kažemo, vrlo pristojno. Tako da ću dođem opet ovde. Ljudi, završili smo i drugu sezonu u našem glavnom gradu, u BG-u, Beogradu. Moji utisci grada ovde je bilo fenomenalno. Podelili smo parfeme ljudima iz Hrvatske, iz Turske i našim ljudima, to je ta 3 parfema. Bilo je fenomenalno. Vreme je bilo malo problematično, hladno, pogotovo mom bratu, ali okej. Želim da nazdravimo uspešnoj i epizodi i sezoni Nek miriše Srbija i želeo bih da pozovem sve ljude da glasaju za sledeću sezonu, gde da idemo, i želim da pozovem sve ljude da lajkuju ovaj klip, da se subuju na kanal, da upale zvonce da bi gledali celu ovu sezonu i sledeće sezone koje budu dolazile. Dižem čašu, nazdravljam. Živeli, brate. Živeli, a ti, brate, imaš ti nešto da dodaš? Imam, samo malo pijem. Malo pao mu je jačom u krvi. Sad može. Pa, moram da priznam da smo sad, posle druge sezone, pošto je ovo tehnički kraj druge sezone ovdje u Beogradu, shvatili da ne samo što smo pioniri u ovom što radimo, već da ta priča dobija jedan ozbiljan oblik i skidaju se svi okviri i sve druge stvari koje mogu da je stisnu. Tako da, mnogo mi je drago što smo prvi u tome i što sigurno nećemo stati na tome. Sigurno ćemo proširiti priču. Evo, danas smo podelili parfeme, kao što je Lazar rekao, ljudima iz Splita, iz Hrvatske, što je dosta otvorilo ideju za neku balkansku turneju. Tako je. Za neku bivšu Jugoslaviju turneju. Bravo. Što dalje sve ćemo vidjeti, ova priča neće stane sigurno. Neće. I ona se razvija i vidjet ćemo reakcije nakon druge sezone koja je po meni i tehnički i u svakom drugom smislu bila mnogo bolja nego prva. Tako da idemo uzlaznom putanjom i vrlo mi je drago što imamo priliku budemo prvi u nečemu što niko do sada nije radio. Bravo. I Miloše, brate, ili imaš nešto da kažeš za kraj ti? Pa imam da kažem da ja sam generalno vrlo zadovoljan cijelim serijalom, znači Kruševcem, Kragujevcem, Beogradom. Generalno ljudi su bili malo su bili drugačiji nego u prvom serijalu. Opustili smo se sa njima, oni su bili opušteni, sve kulišna priča. BG, znači odličan grad, trio tu je, svi smo tu. Samo Koš nije tu jer smo ga dali. Jer smo ga poklonili, da. Znači ekipica full i jedno vrlo zanimljivo iskustvo. Ispunjen dan svakako, brate. Da, svakako ispunjen dan i to je to, pozdrav, pa vidimo se u, naravno, 3. sezoni. Zdravlje. Živeli ljudi, srećno, čao.